Gospodin Aleksiću, malo ću se našali, a u suštini mislim ozbiljno. Heroji Slivnice pali su pred vašim borcima. I u prvom i u drugom poluvremenu Radnički igrao veoma dobro. Pogotovo želim da potenciram ono što se događalo u poslednjih pola sata, pa i više drugog poluvremena. Ovi mladići koji su ušli, odigrali su veoma dobro. Gledali smo dobar fudbal. Šalu na stranu, ekipa Slivnički Heroji izgleda dobro, dobro igra, ali rekao bih da je Radnički danas bio bolji. 3-0. 3-0 je možda i preveliki rezultat u odnosu na ono što su bile stvarno događanja na terenu i pravi odnos snaga. Ja tu ekipu znam jer sam imao već iskustva da igram sa nekim ekipama protiv njih. Dobra je to ekipa iz vrha njihove treće lige, na pragu profesionalne lige. Tako da ovih 3-0 možda je prevelik rezultat zbog toga što su i oni imali neke svoje prilike kod 1-0 rezultata. Ali šta je tu je, naravno da prija pobjeda, međutim videli su se kako su se videli neke dobre stvari, videli su se neke stvari koje moramo menjati, vidi se da imamo nekih rupa, nekih problema u nekim fazama igre, tako da nam ostaje još nedelju dana da to lepo skockamo za početak prvenstva. Da, bio sam u Nišu, video sam protiv Sinđelića, video sam ovo danas je daleko bolje, dobro se trčalo u prvom poluvremenu, ono što se tražili da se zatvaralo se, faktički ja bih rekao da je igra ispečena na nekih 70%. Jeste, tako je, moramo biti spremni na padove iz utakmice u utakmicu, i na skokove i na padove. Mlada je to ekipa. Ipak mi imamo svega 3, eventualno 4 neka starije igrača. Ovo su sve igrači sa 19, 18, čak i mlađi igrači. Treba koristiti njihovu mladost i energiju. Tako je, tako je. Međutim, moramo biti spremni i moramo ih istolerisati i kada to ne ide baš najbolje, a najvažnije od svega je da oni napreduju, a da naravno sa njima i Radnički ide onim putem koji smo mi zacrtali. To je suština, bravo. Hvala vam. Hvala vama.